Zdravo, ja sam Tanja. Danas krećemo priču o poremećajima u ishrani. Poremećaji u ishrani su psihičke bolesti sa fizičkim posledicama. Mnogo više je tu od želje za mršavošću. To je široka grupa bolesti pod dijagnozom F50. Od anoreksije nervoze preko prejedanja do bulimije nervoze. Svaka bolest ima svoju simptomatologiju i potrebne uslove za dijagnozu. Međutim, kao neko ko je prošao kroz sve stadijume, ja ti kažem da su to sve iste bolesti sa drugačijom slikom prikazivanja. I često se one upravo prepliću jedna sa drugom. Želja za mršavošću možda postoji kao iluzija, obsesija, ali veruj mi, mnogo, mnogo više od toga. Ono što te drži u bolesti jeste bolesna želja za kontrolom. Ti misliš da imaš kontrolu, ali naravno da je nemaš. Ako je imaš u početku, jako brzo je izgubiš. I bolest počinje da kontroliše tebe. To je onaj stadijum kada ti padneš na 33 kg i kada znaš, kažu lekari, svi koji nisu prošli kroz to, kažu to je iskrivljena slika sobstvenog tijela. I ti ne vidiš da si mršav, misliš da si debel. Ne, to nije tako. To nije u svakom slučaju tako. Ja sam uvek videla svoje kosti, ja sam uvek videla neuhranjenost. Nikada mi to nije bilo lepo, nikada nisam težila tome, ali ta kontrola, to je nešto što te zavede, to je kao droga, to je bolest zavisnosti. Ono što treba da znaš jeste da ti nemaš krivicu za tu bolest. To je bolest kao i svaka druga bolest, to je psihička bolest. Ali da, ti imaš odgovornost da se oporaviš. Jer, da, za oporavak ti je potreban veliki tim stručnjaka. Potreban ti je psihijatar, psiholog, nutricionista, endokrinolog, potrebna ti je podrška porodice, prijatelja, potrebna ti je sva podrška ovog sveta. Potrebni su ti svi stručnjaci i svi laici da budu tu uz tebe. Jer to je bolest zavisnosti, to je bolest, psihička bolest, sa fizičkim posledicama, životno ugrožavajuća. Međutim, svi oni su ti potrebni, ali 90% je na tebi. Ako ti ne želiš i ne trudiš se dovoljno, mogu svi da ti pomognu, neće ti pomoći. Ti znaš o čemu pričam. Na tebi je da sažvećeš tu hranu, na tebi je da progutaš i da je zadržiš u sebi. Na tebi je sve. Nije lako, ali je moguće. Poremećaji ishrane obuhvataju široki spektar bolesti. Od anoreksije nervoze, preko atipične anoreksije nervoze, preko prejedanja, što podrazumeva ogromne količine hrane, nepojmljive, da kažem, normalnim ljudima, do bulimije nervoze, i atipične bulimije nervoze, kao i drugih neklasifikovanih poremećaja u ishrani o kojima nećemo sada pričati. Bulimija nervoza podrazumeva prejedanje, jednu epizodu prejedanja nedeljno u prethodna 3 meseca da bi se donela dijagnoza bulimije nervoze. Čišćenje koje sledi nakon prejedanja može biti povraćanje, to je purgativni tip. Međutim, ne mora biti povraćanje da bi se dijagnostikovala bulimija. Dovoljno je da uvedeš restrikciju na bilo koji način. Nakon toga da sledi izgladnjivanje, ekstensivna fizička aktivnost, bilo koji način poništavanja unetih kalorija. Sve je to bulimija. Iako je česta pothranjenost, ona je više karakteristika anoreksije. Zapravo, ona jeste potreban uslov da bi se donela dijagnoza anoreksije nervoze.
Međutim, kao neko ko je bio u tome i kao neko ko se svakodnevno susreće sa devojkama, takođe bolesnim, sada, u ovom trenutku, ja ti kažem da kilaža apsolutno ne treba i ne sme da bude pokazatelj, zato što je najlakše delovati dok se bolest nije u potpunosti razvila. Ne postoji nešto kao nisam dovoljno mršava da bih bila bolesna. Ako osoba zatraži pomoć, to znači da joj pomoć zaista i treba. Veruj mi, jako je teško tražiti pomoć u tom slučaju. Osjećaš sramotu, osjećaš nemoć, osjećaš prvi utisak jeste da ti želiš da poričeš bolest, ti ne vidiš, ti kažeš nisam bolestan i jako je teško priznati sebi. A ako priznaš drugima, to znači da ti pomoć zaista i treba. Apel na sve stručnjake i nestručnjake, porodicu i prijatelje, ako vam se osoba obrati za pomoć, u redu je da ne razumete, vi kroz to niste prošli i ne treba da razumete, niko to od vas ne očekuje. Ali molim vas, uputite osobu na nekoga ko može da pomogne. Kada upadneš u poremećaj ishrane, shvatiš taj život. Da sve ostalo, sve što si nekada imao, sve je bilo savršeno, samo da nema više tog poremećaja. Misliš na početku, bit ćeš srećen kada smršaš, bit ćeš savršen. Jer da, to je karakteristika svih osoba koje su sklone poremećima u ishrani. Mi težimo perfekcionizmu. Uvek mislimo da možemo i da treba da budemo bolji, da uradimo više, da budemo najbolji. Od nas očekuju fantastični rezultati i kako onda da podbacimo? Kako da budemo debeli? Kako da budemo društveno neprihvatljivi? Sigurno će sve biti okej onog trenutka kada smršaš, zar ne? Ne, to je velika varka. Možeš biti dovoljno mršav, možeš biti mršaviji od toga. Ja sam bila i tada sam bila najnesrećnija u svom životu. Zato što sam videla, bila sam bolesna i nisam mogla da pomognem sebi. Pisala sam planove ishrane za druge ljude, davala sam im savete zato što sam imala svo znanje, ali psiha me je ograničila da to primenim i na sebe. Sve do skora, kada sam uspela, dobila sam 20 kg i hrabro idem dalje i tu sam da pomognem i tebi. Hoću da znaš da je jako teško, to je stvar... To je najteža stvar koju ćeš uraditi u svom životu, ja ti to garantujem. Ja znam da nikada šta god uradila neće biti veće i značajnije od toga za mene. Ali kada to uradiš, možeš apsolutno sve. Znači, možeš sve što poželiš, ne postoji ograničenje, zato što ti pobediš sebe. Sve je toliko smiješno i beznačajno u odnosu na to. Veruj mi, sve što treba da uradiš jeste da počneš. Polako da počneš, da se posvetiš tome, jer to je proces, to je ogroman proces i zahteva maltene isto toliko vremena koliko je trajala bolest. Moja je trajala 10 godina, ja sam već 2 godine zdrava, i dalje imam fizičkih posledica zbog dugog toka bolesti. Međutim, ja se nadam da će i one da iščeznu. Svakako sam prešla ogroman put. Pomoći ću i tebi na tom putu. Samo imaj upornost, želju i znaš da je na tebi. Znaš da tako jeste. Moraš da imaš svu hrabrost koju imaš i koju nemaš. Da postupaš onako kako treba, jer ti znaš kako treba, u momentima slabosti. Kada nisi sposoban da izdržiš, idi, lezi, odspavaj, odmori, ne misli na to. Nemoj da šetaš, nemoj da trčiš, nemoj da trošiš te kalorije, smiri se, odmori. Sve će biti okej. Sve će biti okej, ti si okej.
Poremeće ishrane su treća bolest po učestalosti kod adolescenata. Poremeće ishrane ne diskriminišu, obolevaju i žene i muškarci, i stari i mladi, i bogati i... Anoreksija nervoza ima najveći procenat smrtnosti među svim psihičkim bolestima. Svaka 62 minuta jedna osoba umre od poremećaja u ishrani. Poremećaj ishrane su izlečivi. Ja sam dokaz, budi i ti. Hvala na gledanju.